ja sam završila obuku za kozmetičara i iskustva su stvarno super, novo društvo, nova iskustva, prezbog. Da li misliš da će ti to pomoći u nalaženju posla, u bavljenju tom, tim pozivom na kraju krajeva? Pa svakako će mi pomoći, sad da ću dalje da se bavim time, probaću pa vidjet ćemo. Nakon ovog sertifikata koji budete dobili danas, kakva su tvoje očekivanja za dalje? Pa pozitivna, svakako. Pa ne znam, vidjet ćemo. Okej, okay, mi vam želimo da što pronađete posao i da se bavite onim za što ste se sada obučili i da se to naravno isplati. Hvala. Hvala.